Da ste ljudi dobrodošli u novi klip. Da ljudi, novi klip. Danas igramo jednu novu igricu koja se zove Fishao. Da ljudi, jednu novu igricu koja se zove Fishao, koja je online igrica, koju možete i vi da igrate ako hoćete, ali ako vam se ne svidi, ne morate. Ok ljudi, htio sam da kažem, malo sam sada igrao, samo bih htio da je proverim. I ok ljudi, radim. Ok, o čemu se radi u ovoj igrici? Znači, igrica je ok, znači nije najbolja u top 10, znači najboljih online igrica na svetu, ali ja je volim da igram i to je to. Ovako, prvo, sada ću vam reći zašto volim igricu, zašto mi se sviđa i zašto će da je snimamo. Ovako ljudi, prvo, volim da igram ovu igricu zato što je zanimljiv gameplay. Drugo, zato što niko nikada nije napravio gameplay ovako u epizodama o ovoj igrici, iako je tako dobra, iako je tako ljudi mnogo igra, iako nije najbolja grafika i tako to, ali ok, mislim, ako uzmeš Minecraft, ovo je super grafika. Ok ljudi, šta sad, zašto nisam snimao posljednjih dana? Nisam snimao zato što smo imali školu i pa, mislim, skroz je normalno, da li bi, znači, iako vam to zvučeno lako, samo uključiš, bla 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 bla, neću sad to da pričam, znači mnogo komplikovano, i onda lepo to, pa kad snimiš, onda moraš da ideš na uploaduješ, i onda to moraš staviš ceo taj sajt, da ti radi po ceo dan i celu noć, zbog toga što je meni mnogo spor internet. Onda kad vam se sve to lepo uploaduje, morate nešto da namestite, znači, užasno je, neću sad da vam pričam, znači mnogo je komplikovano. Ali mi da priđemo na igricu bre ljudi, zbog toga što je igrica bre super bre i tako to. Evo igrica, znači igrao sam malo, stigao sam do trećeg nivoa i rešio da je igram. Znači u početku šta dobijete? Dobijete ovaj štap od bambusa i dobijete ovu udicu. Vidite ovu udicu i hleb. Ja sam prešao ne samo te tutorial, da vas ne smaram time. Znači malo je komplikovano to da radite.